Šta koji? Spremite se da vidite najbolji crossover ikada zamišljen. Pardon? Au, moja njuška. Ha? Izgleda kao da sam opremljen nečim. Opa, pa nek sam proklet, oborila me s nogu što se kaže. Ha? Arr, izgleda da je nešto zagrizlo. What do you do with a drunken sailor? Ajoj. Dobar dečko. Ne, tako mi Neptuna. Recimo mi plenu da ga volim. Ha? Sviđa ti se šipka, a? Sviđa ti se? Donesi! Hehehe, pa to je bilo za tlaku.